Dragani Mirković se obratila ćerka. Mama, meni je ovo previše. Pevačić je odmah proradio majčinski instinkt. Muzička zvezda Dragana Mirković i njen suprug, biznismen Toni Bijević, razvode se posle 24 godine braka, o čemu bruji ceo region. Njihova deca, sin Marko i ćerka Manuela, ostala su sa pevačicom u Austriji, dok se Markov potez da otprati oca sa društvenih mreža naširoko komentariše. Dragana ne krije da joj deca različito reaguju na pažnju koju od javnosti dobijaju već godinama. Ide Marko tako povremeno na koncerte samom, samo inkognito. Ne voli da nešto bude viđen. Devojke ga primete hteo ne hteo, rekla je pevačica jednom prilikom. Moj ćerki je neprijatno, ona je ipak žensko. Neprijatno je da se pojavljuje po medijima, da je ima po novinama. Rekla mi je, mama, meni je ovo previše. Ja sam rekla, ja apsolutno ne utičem na tebe, ako bi da se skloniš sa mreža. To je sve. Meni je samo bitno da su mi deca srećna. Što se tiče njihovih partnera, koga god oni da odaberu, ja ću biti najbolja tašta i svekrva. Zaključila je Dragana. Dragana je prošle nedelje priznala da su se rastali još pre 3 godine, te da sve vrijeme žive na različitim adresama, što je sve iznenadilo.